Teroristički napadi u Evropi tokom 2016. značili su i buđenje tima za vanredne situacije B92. Izveštavali smo vas o napadima u Briselu, Nici, vojnom puču u Turskoj. Oči celog sveta u ovom trenutku uprte su u Brisel. U izbornoj noći prvi ste saznali kako je Srbija glasala, a od naših reportera kako je raspoloženje u strankama. Naši dopisnici imali su poslednje informacije iz svih krajeva Srbije. Trenutno se nalaze na pravcu između Inđije i Sremskih Karlovaca. Danas u Nišu potpuno drugačija atmosfera. I da li će pobediti republikanski lav ili demokratska zmija, kako kandidati naziva paraćinski alternativni parlament? Otkupljivači i hladnjačari beračima pečuraka plaćaju 2 do 3 evra za kilogram ovog prvoklasnog vrganja. Ali i najvažnijih evropskih centara. Nad ruskim građanima i na teritoriji Rusije. Kako će Evropska unija definisati svoju spoljnu i bezbednostnu politiku. Intervjuj sa najvažnijim političarima u regionu. A kaži prst i dalje upire u oči političara. Ovo je zaista izazvalo blagi osmeh na mom licu. Šta je smešno u ovim tvrdnjama? Te briga mene za te zakone, ministar. Zato što se, to ste vi rekli, briga mene. Mene nije, nisam to ja rekao. Ništa nam nisu mogli ni vremenski uslovi. Najviše snijega palo je na jugu, jugozapadu, jugoistoku Srbije. Kako je sam rekao, ostao je zaglavljen na putu kod Čačka. Mraz i magli ili niska oblačnost sa sumaglicom. Naši reporteri putovali su širom zemlje i sveta kako bi vama doneli brze i proverene informacije. Definitivno najčuvaniji objekat ovde u Budimpešti. U centralnom delu Istanbula, nego se dešava na obodima. Na samim ulicama Londona, na samim televizijskim ekranima. Danas posluje u Izraelu. 14. bijenale posetilo je 230.000 ljudi. Iz Kazahstana, iz Astane, za vesti. Iz Pariza, za B92. Iz Vašingtona, za vesti B92. Iz Srbije i sveta. Trudit ćemo se da nivo profesionalizma održimo i u godini pred nama punoj izazova. Dobro večer, gledajte vesti. U 20 sati.